Jako jego, jako jedynie si człowieko lubo. Sława Spodi pomilu. Na wąsło Bogu wierzymy. Bogu już to. Koji način i kako da sprovedemo nešto u delo. Mi smo ga svi sledili, ostaće sad jedna velika praznina. Nažalost, morat ćemo da nastavimo da radimo to što jesmo, ali ono što je on nastavio, ja kao neko ko vodi firmu Gross Auto, potrudit ću se što bolje i još više nastavimo ono što smo radili. Gubitak je veliki, još uvijek smo u šoku i neverici, ne znam ja. Mi smo, da kažem, još uvek svesni, u danima koje dolaze će verovatno doći do osvešćenja. Nažalost, opet se pokazalo da onaj gore ima za najbolje ljude neke druge planove i neka ga anđeli čuvaju. Kao što si rekao, velika tragedija, strašno nešto, niko se ovom nije nadao, svi smo čovjek u šoku, svi smo van sebe, ne znam ni šta bi rekao. Voleo je fudbal, veliki čovek, čovek koji je živao za fudbal, napravio jedan od najlepših centara u, ne u regionu, nego u Srbiji. Ja ispred kluba mogu da obećam da ćemo da nastavimo, da radimo, da budemo još bolji, da ga pamtimo kao čoveka, kao dobrog čoveka i u to ime obećavam da ćemo, mora život ide dalje. Jednostavno za Olivera svaku pobedu da mu posvetimo i da živimo za kao da je znamo.